Everybody get your fucking hands up. I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi klip na kanalu Zlobo. Ljudi, dosta vas je tražilo posle onog puta, znači posle Grenija, dosta vas je tražilo da snijemo horror igrice. Tako da, evo, nastavljamo taj serijal sa horror igricama, a vi ukoliko znate neku horror igricu koju bih mogao da igram u narednom klipu, ostavite u komentaru. Od sljedećeg klipa krećemo sa pozdravima, znači svako ko bude ostavio neki komentar koji je poučan ili tako nešto, znači kad postavim ovako neko pitanje ili nešto, znači u narednom klipu će dobijati pozdrav. Eto. A sada ljudi, možemo da krenemo, evo pojačat ću ovo, znači da bi imalo onako, da bi bio dobar doživljaj. Čekajte, suprotnu stranu. E, to ne mora, evo može ovako. Pojačao sam to, znači, i ljudi, idemo da krenemo, znači, šta znam, ajmo od ovog keca, idemo na easy, znači, pošto nisam igrao, idemo da probamo, da vidimo da li ću nešto uspeti. Evo ovako, da vidimo. Znači, ovdje imamo neka vrata, ajmo, ovim putem smo krenuli sada, da vidimo. Znači, ako naleti ono čudo na mene. O! Ne, ja ovdje ne ulazim. Beži odavde. Znači, ljudi, evo ga tu, vidjeli ste ga. O, evo jedna knjiga. Dobro. O, beži. Idi u pičku. Materinu. Uplaši me, jebote. Čekaj. Izašao je odavde, znači... Nije više ovdje. Ko zna gdje je otišao. Ko zna gdje ja da idem sada? Sad ćemo da vidimo. Znači ja sam se vratio sad tamo dakle sam krenuo, nisam sve lepo obišao, ali zajebi tamo bilo ono čudo. Tako da bolje mi idemo negdje. Ova vrata su zaključana. Nema, ovdje ne možemo. Znači ovdje ne možemo da prođemo. Moramo se vratimo i da idemo ovamo. Evo ova su otključana. Ajde vidimo sada da li je ovo otključeno. O, jeste, evo ovdje knjige. Znači još jedna knjiga. Dobro. Ajmo da vidimo samo gdje ćemo završiti. Evo knjige tamo. To je to. Gdje su ključevi, bre? Nema nijedan ključ. Da li moguće da nema ključeva, ljudi, šta je ovo? Jebote, da se nešto čulo ovdje. Neka se vrata ovdje. Stani, beži. Jebote. Usro sam se. Znači još 5 knjiga, a za tih 5 knjiga me da precrknem od straha. Znači ljudi, ko bude predložio sljedeću... beži, evo ga tu je, znači beži od njega. Ko bude predložio sljedeću horror igricu koju da igram, dobija pozdrav u narednom klipu. Ovdje nema, ova vrata su zaključana, ja gdje da idem sada? Moram da idem tamo, dakle me ovaj... Evo neki krvi ovdje ljudi, znači ovdje ima neka krv, pretpostavljam da ima nekog ovdje i to je zaključana su ta vrata, znači nećemo tamo da ulazimo. Ali idemo dalje, nastavljamo tamo pravo da vidimo da li ćemo nešto tamo naći. Čekaj, neee, pjebem ti majku. Kako me udari ovo čudo.
Sad ćemo da vidimo, valjda ću da uspem da zbrišem. I da nađem te knjižurine. E, evo knjige. Evo knjige, ljudi. To je to četvrta, još četiri komada. Sad ćemo da vidimo da ovde ima nečeg. O, evo ključa. Evo ključa, ljudi, našao sam ključ. To mi reci, našao sam ključ. Nisam uspeo malo pre dovoljno brzo da odreagujem, znači samo da sam odreagovao ne bi me ubilo ono čudo, ali... O! Još jedna knjiga! Idemo, peta, ljudi, peta knjiga. Još tri knjige, da li ovde nečeg ima? Još jedna knjiga, bre, to mi daje šesta, znači. Jebote, opet ovo čudo. Ma nema, neće mi dati mira ovo čudo, znači... Moram da bežimo odavde. Kojim sam putem došao, valjda ovamo. Daj sad samo da zbrišem nekako, znači još dve knjige mi fale, ljudi, još dve knjige i prešao sam ovo. Gde ići, kuda ići? Nećeš me tek tako otiti. Da, ovde ima neka zaključena vrata gde ja nisam ulazio uopšte, sad ćemo da imam. Da li ima nečeg ovde? Nema, pa što je krv tolika ovde ako je zaključena? O! Evo ga, još neki prolaz. Jebote. Još jedna knjiga, ljudi, znači... Još jedna knjiga mi fali da pređemo ovo. Znači, ajde da probavamo, ljudi, da pređemo. Čekaj, evo ključa ovde. Valjda ću uspjeti da pređem, znači još jedna knjiga samo, ljudi, samo još jedna knjiga. Sad kad bi znao kuda sam došao, već mi se znoje ruke. Ne znam nija kuda da ide. Čekaj. Kad iskoči, ljudi, još ovaj zvuk, znači stvarno nije svejedno. Ne, odavde sam došao. Kuda da idem sad? Samo sad da ne sjebem kad sam već ono blizu, da kažem. Bežimo, ajde idemo ovuda. Da vidim kuda vodi ovo. Ima još jedan ključ, to znači da treba još neka vrata da se otključuju sigurno. Čim je dao taj ključ, nije dao za džabe, ono mislim, sigurno. Znači, još ta jedna vrata, ljudi... Samo da ubodemo prava vrata. Jebote, daj beži. Još jedna vrata, ljudi, samo ajde, daj, još ta jedna vrata, nalazim. Samo njih da nađemo što pre i... Ma da, ovde sam ulazio sigurno. Čim nema ničega. E, pa da, moramo se vratimo tamo. Uuu, ovde nema ničeg. Ne, znači, odakle sam došao? Čekaj! Ne znam, ja više, kuda sam išao, vraćam se u isto dva put, znači, izgubio sam se sada. Ali ajde idemo vamo. Mislim da ovo nisam dovoljno izluto, što se kaže, znači, mislim da ovde nisam dovoljno prešao, jer je krenulo da me juri od samog početka s ove strane. I mislim da sam bežao,
Ma da, ovdje ništa nisam. Samo još malo fali, ljudi, još jedna knjiga i prešli smo, znači, bukvalno još jedna knjiga, evo ključa. Čekaj, dobro je, dobro je. I još jedna, ljudi, još jedna. Još jedna knjiga, znači sad idemo levo, samo nema gde. Znači, levo moramo da idemo ovde. I da vidimo sada. Pa da li je moguće, brate? Da li je moguće da me ovo čudo... Dobro je, sreća nije me ubilo, znači... Ali opet... Opet je naletalo na mene. I evo još jedna vrata, ljudi. I evo knjige! E, sad idemo do... Tamo dakle smo došli, ljudi. Samo da se vratimo sad tamo dakle smo došli. I mi smo prešli, ljudi, sve. Samo da se vratimo tamo dakle smo došli. Kad bih znao sad dakle sam došao. Evo ga. Evo ga, ljudi. I to je to. To je to. Prešli smo. Tako je, bre. Pređi igricu. Idemo. Ljudi, znači, uspio sam da pređem sve. Bukvalno, ne znam ni ja kako, evo iskren da budem, ali prešao sam, nećemo ove reklame, dosadne, znači, ali, ljudi, to je bilo to u ovom klipu, veliki pozdrav za sve i vidimo se u nekom od najnijih klipova, ćao svima, a da, zaboravio sam da kažem, znači, predlažite šta da snijemo, koje još horor igrice da snijemo i ko bude imao najbolji predlog u sledećem klipu dobija pozdrav. To sam rekao na početku, ali evo još jedno ponovim. Ćao svima!